Jako je teška i tužna priča, niko nije za to kriv. Desila se bolest i sad valja nam izdržati. O umetnosti u toku epidemije. Strašno me nervira to što sad svi tako jeftino i jednostavno pokušavaju kao reminiscenciju na onu knjigu Ljubav u doba korone, da lupetaju razne, Ljubav u doba kolere, da lupetaju razne stvari na temu umetnost u doba korone i tako dalje. Ne, to je smrtna opasnost, epidemija sa kojom se sada borimo. Dakle, nema tu mnogo mesta za poetsku priču, ali ima za priču o preživljavanju umetnika. I ne samo umetnika. Ili se pitate šta je sa onih par stotina mladih ljudi koje ste viđeli po bioskopima u Ušću, u Bigu, u Delti. Gde rade sad oni što su prodavali kokice? Od čega žive razvodnici u Sava centru? Šta je sa ljudima koji su radili honorarno u pozorištima? Jel se pitate to nekad kad pravite tako te zanimljive i duhovite, naizgled duhovite priče na temu život u doba korone. Ježim se od toga, od te neozbiljnosti. Vrlo ozbiljan predlog dala je glumica Vesna Stanković pre otprilike 2-3 nedelje kada je pitala na Facebooku jel biste vi platili kad toliko kukate da gledate elektronski online pozorišne predstave kod kuće. Da glumci igraju negde, vi gledate prenos i za to platite. I nije se baš mnogo naših ljudi ovde pretrglo te humanosti i brige. Ali su se zato javili Srbi iz Australije, iz Amerike, iz Evrope i rekli da, mi bismo platili. Te će tako Vesna uskoro igrati za našu Australiju. Dobro jutro. Hvala što si tu. Dobro jutro. Kako ima dve nedelje, rekli smo, i ko je rekao da bi platio za online pozorište? Pa javilo se dosta ljudi, čak je zanimljivo, ima i dosta ljudi odavde iz Srbije koji su rekli da oni to ne bi voleli da tako gledaju, ali bi eto meni, kao zbog mene, da bi učinili to, meni to zaista onako čak pomalo i uvredljivo. Stvarno, tebi bi platili, jel? Kao pa eto meni, kao da mi učine. Ali dobro, negde ja razumem i to. Mi smo navikli da se pipamo. Mi se zatrčavamo na trudne žene. Mi se grlimo i obasipamo poljupcima i poznate i nepoznate. Moja majka ima običaj kad ja dođem sa nekim prijateljima svojim i ona prvi put te ljude vidi, odmah ih zagrli i poljubi, bar tri puta, a neki put i više puta. Je li sad? I sada ne, sada se slabo i viđamo. Sad i ne vodiš prijatelje. Da, i ne dovodim prijatelje. Međutim, javili su se, zapravo to jeste na neki način bila inicijativa ljudi koji žive u Australiji. Aha. Dakle, tamo divni neki moji prijatelji sa kojima sam ja već bila dva puta, oni organizuju tamo predstave po celoj Australiji, ali drugačije je to malo u Australiji. Prvo je to toliko veliko prostranstvo. Onda oni su navikli, pa još pre nekoliko godina dok još nije ni bila pomisao da će postojati neki virus poput korona i tako, oni su imali prvi fakultet online, dakle potpuno. Ja znam da su gradovi koji imaju, naravno, ne znam koliko miliona, ali prostranstvo je to, prečnik je po 200 kilometara. Da bi se oni viđali sa nekim prijateljima, oni ponekad prođu po 6 meseci da bi se sreli, jer ne možeš da organizuješ i mnogo rade i tako. Tako da su oni navikli na tu vrstu komunikacije. I oni bi gledali predstave. I oni bi gledali, evo sada, ovog trenutka. Jer bi platili. I rekli bi da bi, naravno, platili, mada prvu koju organizujem igraćemo besplatno. Pa ne možeš ti protiv sebe, očigledno. Nije to. Dakle, nego ne mogu da prodam mačku u džaku. Mislim, šta to znači? Pa ne znam kako će tehnički funkcionisati. Hoćete probati? Pa probat ćemo. Evo sada odmah krećemo odavde, idemo odmah da namestim kulise, da vidim kako će izgledati. Igramo Ljubavni vremeplov prvi deo. Aha. Vladimir Preradović Lord, koji smo izdelili u dva dela, pošto ona traje, jer ja kad počnem da pričam, ne znam da stanem. Pa onda moramo da ipak se uklopimo, dakle, u tu neku drugačiju sad strukturu. Vi tu imate i pevanje, i klavir. Naravno, klavir, pevamo, pričamo pokret. Najlepše ljubavne priče. Pa zapravo će pokret biti ovako malo i obrve ćemo mrdati, naročito ja ovako, a usta, tako da najviše će biti... Ekspresivno. ekspresivno, da. Tako da, eto, to je sada sa malo pod tremom. Noćas nismo spavali, ni muž, nija. Kako će to izgledati? Danas imamo prvu probu, a već 24. i prvu predstavu. Vi preko Zuma igrate sada, tako? Tako je, da. Prilagođena neka platforma, dakle, nije to platforma, ja ne znam tu terminologiju, ali dakle, preko te Zoom aplikacije, ali prilagođeno baš za nas. Jer nema neposredne komunikacije, nego samo možda se pije, ne znam detalje. Sve ću objasniti kad dođem posle. Ali radit će nekako. Kad dođem 25. da ispričam kako je bilo. E, da, dobro, to je znači za dve nedelje tačno, da vidimo kako je prošla prva predstava za Srbe u Australiji, koji ovu prvu neće plaćati, ako je snimala ideju da se plaća, ali ono što sam rekla na početku,
jer se stvarno ljudi pitaju šta je sa svima onima koji su ostali bez posla zato što ne rade bioskopi, pozorišta, dvorane, sale, nema letnjih festivala. Da. Hiljade porodica u Srbiji je živelo od toga. A naravno. Pa ima nekih koji se pitaju. Mislim, zaista, ima mojih, tako me iznenade i neki moji dragi ljudi koji me često pozovu, pa me onda pitaju da li treba neka finansijska pomoć, pa me to onda dirne, pa se ja onda rasplačem, pa ne mislim na roditelje, na sestru moju ili ne sve to, nego neki tako, koji čak nisu ni prvi krug onako prijatelja, da se ono čuješ sa njima svaki dan i sve, nego tako, eto, tu u nekom širem krugu i onda ti to negde, znači ima empatije, ima ljubav, mislim, to smo videli kroz, i kad god su bile neke teške situacije, a imali smo ih, no, mi imamo. Da, ne manjka. Da, kod nas ne manjka teških situacija. Tako da ima, a evo sad vidim da juče su sve novine bile preplavljene informacijama da pozorišta će pokušati da uspostave neki vid funkcionisanja. Ti radiš u JDP-u? Ja sam tamo zaposlena. Šta bi to značilo u stvari za vaše predstave? Nisam još sigurna kako će to izgledati, ali pretpostavljam da će biti manje gledalaca u publici. Tamo ima nekih, recimo, 350, ja sad nisam tačno sigurna, 370 ili 400, ne znam sad tačan broj. I pretpostavljam da će biti možda svedeno na 200. Tako da li će, neko sad pominje da će to biti nekih pleksiglasa, neko da će biti razmak metari. Mislim, nisam sigurna kako će sve funkcionisati, ali mi moramo da naučimo da živimo sa ovim. Mislim, prosto da legnemo i da umremo. Ostati, da. Pa, mislim, ostaće, neće ostati, kako će biti da se vakcinišemo. Ja sam već stala u red, gde treba, dakle, vakcina, ja nemam ništa protiv. Ja isto nemam ništa protiv, sad ću ostati da nas kritikuju ovi antivakseri. Pa dobro, pa, neko kritikuju. Pa nekako je to sad šizofrena situacija. Pazi, ovi što su antivakseri, oni uglavnom mrze Amerikance, Bila Gatesa. I sad im dolazi vakcina iz Rusije. I šta sad da radiš? Da, upravo sam pročitala. Nije globalistički, a ne možeš da kažeš da jednom ja sam za vakcinu. Nisam za američku, ali ja sam za rusku. Ne bila im ja u koži. Ja sam za svaku vakcinu koja radi. Kao, ne smiješ da kažeš, ali to si upravo, znaš ti koliko sam ja aktivna po tom Facebooku i to, se sad dešava da ne smijem da izgovorim nešto, neko svoje mišljenje. Što bi trebalo da bude normalno. Ne, ne, ali znači svoje mišljenje nešto. Ne znam, meni se dopada kako je uređena Slavija. Ne sviđa mi se fontana, mislim da nije dobro rješenje, ali kad dubosveno ono ziva, pa ne znam, padne steh, pa tamo neki ukras i meni se taj deo to dopada, meni to liči na neku svetsku. Ti si znači naprednjakinja. Ja sam sendvičarka, bot i bez zuba. Evo, dakle, nemam ni zube, ovaj protez. A ko te napadne kad recimo kažeš da nije bila dobra kulturna politika? Onda ova druga strana skoči i kaže da si nema. Nema, jok, oni ćute, oni ćute i glasaju. Kako god okreneš. Ne, oni su mudri, da, oni su mudri. Kako god okreneš, nekome si nešto kriva. Da, oni su mudri, pa ćute i glasaju. Ali stvarno to da ne smeš da kažeš ništa dobro, to je postalo malo opterećujuće. Jer nas malo drži zarobljenima u mržnji. Jesi primetila koliko se mrzimo? Jeste, pa pre neki... Društvene mreže, mene se iskreno plaše. Ja više ne čitam ništa. Nemam pojma ko šta komentariš. Ja sam prvo puno njih hajdovala, a drugo sada izbegavam da komentarišim, jer dovodim sebe u nezgodnu poziciju. Draga prijateljica napiše pre par dana kako je bila u ovoj Palilulskoj pijaci i kako je to grozno, kako je užasno, kako je sterilno, kako je odvratno, dakle sve to. I sad se ja nešto, zamislim, ja bila sam pre par meseci, meni se to dopalo. Nije uopšte. Ne, ali dakle ovako, meni se to dopalo i sad mislim, da li sam ja možda glupa, da li sam ja, i uzmem ja, pošto mi je draga prijateljica, ja napišem, to je kao da sada na tvom, ti nešto kažeš, grozne su mi zelene cipele, kažem, ja baš želim da imam jedan. I ona se skoro pa naljuti. I kroz ime nemaš više prijateljicu, jel? Pa nije. Naravno, mi smo to raščistili, su više ona je divna osoba i sve to. Nego sam samo ja pomislila kako sam se bedno osjećala sada, jer naravno tu je odmah skočilo njih 50 na nje, dakle, da oni kažu jeste, to je odatno. Ja kažem, meni se dopalo, ja sam nešto dole parkirala auto, popela se gore, pa to mi nekako izgledalo kao da sam u nekoj evropskoj, u Londonu sam videla takvu, prvi put pre 20 godina, sam videla takvu neku tržnicu njihovu. Opet si bot. I jeste bot. I ne daj Bože, dakle, kad sam se slikala ja, izađem sa mužem prvi put posle, kad smo imali ovaj završen karantin, sa mužem i decom i stanem, a iza mene, nas dvoje šetamo je u zelenoj haljini ovako, a iza mene se vidi Beograd na vodi. Jao, što me nagrdiše. Pa zar ja tu ispred tog rugla da se slikam, a meni lepo. Ne znam šta da kažem stvarno sad. Kako smo počeli da se mrzimo po mrežama, nije baš dobro.
I ovi ljudi koji kažu, ej, nije ni čudo što nam se korona desila da nas malo opomene, ja ne znam šta će da nam se desi posle ovolike mržnje koje smo ispoljili za vreme epidemije, da li će da padne meteor na nas. Ali ima inače kiša Perseida ovih dana, ali nema ni jedan veliki meteor koji preti. Umeđu vremenu, kako živiš kad ne igraš? Jer ja znam da vi glumci, vi ste posebna sorta, vi se hranite svojim poslom. To nije uopšte naivna priča. Ali nisu to samo glumci. Generalno, umetnik ima potrebu da stvara. Naravno. I sad kad ne stvaraš, makar se ne vidi, nemaš tu komunikaciju, taj nastup, ti nas mnogo uveseljavaš prvo vremeplovima, ti podsjećaš stalno na neke divne ljude na društvenim mrežama. Koliko to ukupno ljudi prati? Jel znaš? Pa ne znam, 10.000 otprilike, nisam sigurna. A nemaš ni jedan dekolte, ni jedne noge, ni jednu zadnjicu, ni jedan napuđen... Pa da sam malko mlađa i da sam malko mršavija, možda bih i to radila. Nisi je radila ni tad. A tad su isto neke radile. Pa nego šta, ja sad sa ovim što mogu, šta? Imaš šta, ali ne pokazuješ. Dakle, na mozak imaš te pratioce, na duhovitost. Pa otko znam, nema pojma. Pa ne znam, mislim, sve nisam o tome mnogo ni razmišljala, pošto ja kako vidim, mislim, iskreno ne razmišljam o tome da li ko me prati, šta me ovo. Meni je drago kad neko prokomentariše. Da, drago mi je drago čak i kad neko svoj stav koji se ne slaže sa mojim. Dakle, kad stavi svoj, da ja mislim ovako, dobro misliš onako, pa još mi je čak milo ako je to malo inteligentno, a malo i duhovito, pa onda malo mi ukrstimo mačeve na... Da, to je lepo. Ali da se ne mrzimo. A da se ne mrzimo, tako da... Ali kako živimo? Ono što si sada rekla, dakle, umetnici imaju potrebu da stvaraju. Pesnici pišu, čak iako nisu izdali nikad ni jednu knjigu. Van Gogh je, mislim, ne poredim sebe sa Van Goghom, mada imam žuto aljinče, dakle, kao sunce. Nego, on je stotine i stotine slika oslikao da nije prodao gotovo, ja mislim da je možda jedna za njegovog života prodata. Dakle, ali on je imao potrebu. E tako i mi glumci, muzičari, mi imamo potrebu, dakle, nije to sad samo stvar egzistencije, gole egzistencije, pa evo ti koji su rekli, evo ja ću ti uplatiti, pa dobro, ne moram, što ti kažeš, ne moram ni da igram, onda je uplatiti, ne treba, meni ne treba milostinja, ja ću se snaći nešto, ću se organizovati nešto, ali imamo tu potrebu da stvaramo, da radimo, da igramo, da gledam ljude, da im pripovedam priče. I sad ja sam, to si dobro primetila, ja sam malo samo našla zamenu, osim toga što po ceo dan mesim, kuvam i smišljam šta ću da mesim i kako sve to, puno čitam. I ja sam našla malo da ja svoju publiku, tako da kažem, publika je svuda, da ja malo, dakle, animiram time, ko se danas rodio, ko je sve to, da pričam te neke priče. Počela sam malo to i da zapisujem za sebe, da pišem, da vidim, možda se nešto iz toga rodi. Tako da tugujem, s vremena na vreme zapadam u teške krize, ali ja sam rešila da to prekratim. 30. i 31. avgusta ja ću odigrati premijerno novu predstavu. Napolju je, bezbedno je, smanjit ćemo maksimalno broj u zadužbini, Vukovoj zadužbini u Bašti. Aha, bravo, na Terazijama. Tako je, na Terazijama. 30. i 31. avgust. 30. i 31. 30. nema više mesta, 31. mislim da još ima, dakle, to je restoran Azbuka, tako mogu da... Tamo mogu da se kupe karte, da pozovu, da pozovu, da rezervišu sebi mesta, bit će maksimalno... Da, dakle, neće biti sedišta pa da duvaju jedni drugima, nego svako sedi za svojim stolom. Kako rade restorani, kafići? A u supermarketu duvaju bez problema. Ja, ovo, nemoj da me, molim te da... Pa nije, nego ja zbog svojih prijatelja, zbog ljudi koji... Ja se toliko trudim da budem odmerena. Ali kad se tih licemerja setim, onda ne ide. Pa isto. Dakle, 30. znam. 31. još ima mesta za predstavu. Milica Janketić i ja pričamo divne priče o velikim srpskim ljubavima. A ima ih. Au, ima ih. Čak i danas. Da, da. Ali to ćemo još da najavljamo. No, hoćemo. Mnogo hvala za sada. Dakle, danas prva proba, a 24. predstava Ljubavni vremeplov za Srbe u Australiji koji su rekli da hoće da plate, ali Vesna je onda rekla, sad ne treba. Ima 5 karata ili ništa. Mnogo hvala što si bila sa nama. Ovo i svi drugi naši najbolji razgovori na YouTube kanalu Studija B. Važna poruka iz Zelenila, pa onda još malo mesta za kulturu pre nego što pređemo na politiku. Mina iz Vulkana nam donosi najbolje knjige ovog izdavača.